Znači, ugovor je zaključen o radu sa HR servisom, to je društvo s ograničenom odgovornošću sa sedištem u Beogradu. Prema tome, ja sam pokušavao u nekoliko navrata... Koja je funkcija tog društva? Šta onda radi? Ko je vlasnik? Ovde sad na delu dolazi ono kada je bila izmena i dopuna zakona o radu, kada smo mi govorili da ne mogu u zakonu o radu da se unose odredbe agencije za zapošljavanje. Ovo je u suštini agencija za zapošljavanje i po nama u sindikatu rade poslove koji nigde nisu važećim zakonskim propisima definisane i evo stvaraju probleme. Znači, radnici su zaključili ugovore sa ovom firmom, a uputuju se da rade ovde na koridore 10 sa firmom iz Grčke. I normalno radnici traže da se isplati zarada. Oni su radili, nije im isplaćena zarada za januar mesec, nemaju obračune zarada. Evo, ističe i kraj marta, s obzirom da je prema zakonu o radu poslodavac u obavezi da najmanje jedan put mesečno isplaćuje zaradu i to kraje meseca za prethodni mesec. Ako sam dobro razumeo, mi smo sad u jednom četvoruglu. Na jednoj strani je koridor, da, na drugoj strani je aktor za koji koridor rade, na trećoj strani je HR koji sklapa ugovore sa radnicima koji rade... Da. Za aktor, jel tako? Da, da. Gde su sad pare koje treba radnici da prime? Kakav je sled događaja, kako bi trebalo da ide? Znači, koridori, odnosno putevi Srbije, bi trebalo da uplate za izvršene radove aktoru, grčkoj firmi, a da aktor uplati sredstva ovoj firmi sa kojima su radnici zaključili ugovor o radu. Aktor kaže da putevi Srbije nisu uplatili sredstva, prema tome radnici ne treba da uopšte raspravljaju sa predstavnicima aktora. Njihov poslodavac je upravo ovo društvo s ograničenom odgovornošću i zato sam ja pokušavao u nekoliko navrata da se čujem sa direktorom, međutim, navodno, sekretarica kaže da još uvek nije stigao na posao jer hoću da čujem i drugu stranu. Direktor je Grk. Da, upravo tako. Direktor je Grk Vasilios Kamargitis. Dobro. On zna, koliko sam ja upoznat, dobro i srpski jezik, prema tome ja ću i s njima i s njim obaviti razgovor i bit ćete obavešteni kakva je trenutna situacija, ali mogu da kažem da su radnici 100% u pravu, da im zarada nije isplaćena, da ne dobijaju obračune zarada, da imaju dosta prekovremenog rada koji se samo evidentira, a ne plaća se. Znači, i zbog toga su se oni obratili i nama i inspekciji rada. Zbog sedišta ove firme u Beogradu, nadležna je inspekcija rada iz Beograda. Ja sam razgovarao i sa ovde našim načelnikom inspekcije rada Aleksandrom i nadam se da će on proslediti zahtev radnika i da će nadležni organi raditi i obaviti svoje poslove. Vi ste na početku razgovora rekli nešto što sam uhvatio i što ću vas sada pitati. Vi ste kada je bio u pitanju zakon o radu, u stvari bili protiv ovoga. Ovo je sad put preko male krsne, što bi rekao narod. Zašto radnici nisu pravili ugovore direktno sa aktorom? Najverovatnije da, znači, grčka firma ne želi da pravi ugovore o radu direktno sa zaposlenima i upravo, kao što ste rekli, zakonom o radu se htelo na mala vrata da se uvede poslovanje i zapošljavanje preko agencije za zapošljavanje. Uspeli smo da te odredbe ne uđu u zakon o radu, ali i dalje postoje društva koja su organizovana tako da pružaju usluge i pružaju i usluge na ovakav način i stvaraju ozbiljne probleme. Mi lično u sindikatu mislimo da ove agencije, da ih tako nazovem, rade mimo svih zakonskih propisa. Ali takvih agencija ima svuda, čak imaju u Pirotu. Ima, evo, i preko njih se zapošljava. Preko njih se zapošljavaju i šta je najveći problem, što smo mi protiv takvih agencija.
radnici koji rade u grčkoj firmi Aktor imaju nekoliko puta veće zarade od radnika koji rade preko ove agencije iako obavljaju iste ili slične poslove.